Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu na našem kanalu, na kojem nema zime. Aj ti polako da naučiš da radiš sa nizovima u JavaScriptu. Šta su u stvari nizovi? Nizovi su još jedna vrsta koje naše varijable mogu biti. Znači, naše varijable su bile stringovi, naše varijable su bile brojevi, sada naša varijabla može biti niz. Zašto on postoji uopšte? Zamislite kada bismo pisali ovako. Grad prvi je Inđija. Grad drugi je Beška. Sjećate se onog našeg primjera sa for petljom i sa vozovima. Zamislite kad bi sad mi trebali da deklarišemo svaki grad kao posebnu varijablu i da onda to nekako iščitavamo i ispisujemo u našoj petlji. Mnogo lakše, i zbog toga nam i postoje nizovi, je da napravimo jednu varijablu koja će biti niz stanica od Inđije do Čortanovaca, od Inđije do Novog Sada, od Inđije do Bečke Reka, Čortanovci, pa smo imali Sremski Karlovci, pa smo imali Petrovaradin, pa imamo namjerno, nije da ne znam geografiju, Bečka Reka. Ok, sad ćemo mi da iskoristimo znanje iz naših prethodnih klipova koje se nadam da ste pogledali. Ok, znači stanice su neki niz. Napravit ćemo funkciju red vožnje koji će da prima jedan argument. To će da bude stanice, koja ako ne ubacimo u nju, bit će prazan niz. I sada ćemo da radimo sa tim stanicama. Ono što bismo mogli prvo da uradimo je da vidimo koji je uopšte, koliko ima ukupna stanica. Ukupan broj stanica je, i možemo da koristimo stanice.length. Kao što smo koristili sa stringovima, tako možemo i sa nizovima da koristimo length. Ok? Možemo da koristimo, da proverimo koja je dužina. Da vidimo šta bismo sada mogli da uradimo. Mogli bismo da napišemo jednu for petlju. I for petlja će ovako da kaže, zamenit ćemo ovo gde piše array, to jest niz sa stanice. I ok, šta mi hoćemo da uradimo sa ovim stanicama? Hoćemo da kažemo ovako. Ako je indeks jednak stanice, dužina niza, minus 1. Zašto minus 1? Nizovi počinju svoje brojanje od nule. Znači, nama se na nultom mestu nalazi Beška, na prvom Čortanovci, pa Sremski Karlovci, pa Petrovaradin i tako dalje. Dakle, dužina će biti 1, 2, 3, 4, 5, ali pošto počinje od nultog indeksa, znači da će indeks, to jest ovaj iterator kojim prolazimo kroz ceo niz, će kretati od nule i završavat će sa četvorkom. Dakle, kada indeks bude bio 4, mi hoćemo da ispišemo sledeću stvar. Console log, poslednja stanica, i to će da bude stanice koje je naš niz u ovoj funkciji, i ovako kažete da hoćete sa tim indeksom. Znači, mi hoćemo da odštampamo stanice 4. Znači, ovako će to da izgleda. Ok? A u suprotnom,
ćemo da odštampamo sledeća stanica. Ili next station. Još kad bi ovako izgovarali, to bi bilo fantastično. Stanice. Index. Ok. Znači, za stanice 0, 1, 2 i 3 će se desiti ovaj deo koda, a za stanicu sa indeksom 4, to je za poslednju stanicu koja je napisana ovde, desit će se ovaj deo koda. Ok? Znači, iskoristili smo funkcije, iskoristili smo petlje i iskoristili smo uslove, sve ono što smo učili do sada. Još nešto možemo da uradimo sa našim nizom. Možemo da kažemo, ako hoćemo da uklonimo poslednji član niza, koji ovde definitivno ne pripada ovom skupu koji smo napisali, znači Beška, Čortanovac, Sremski Karlovac, Petrovaradin, Bečkerek. Ne ide Bečkerek tu. Njega hoćemo da izbacimo i napisat ćemo stanice pop. A ako hoćemo da ubacimo na poslednje mesto niza neku vrednost, iskoristit ćemo push. I ubacit ćemo Novi Sad. Kao što bi i trebalo da bude. Ok, imamo ukupan broj stanica je taj, izbaci Bečkerek, ubaci Novi Sad. Prođi kroz ceo niz, ako je poslednja stanica napiši to, ako nije poslednja stanica napiši da je sledeća stanica. Sada je samo preostalo da pozovemo našu funkciju i da mu prosledimo naš niz stanice. Ok, i sada ćemo da vidimo šta se desilo u brauzeru. Dakle, u konzoli je ispisano ono sve što smo očekivali. Ukupan broj stanica je 5, sledeća stanica Beška, Čortanovac i Sremski Karlovac, Petrovaradin. Kada je došao do posljednje stanice, u konzolu je ispisano koji je bio poslednji grad u našem nizu, a to je bio Novi Sad. Nadam se da su vam nizovi jasni. Ako nisu, ostavite pitanja dole u komentarima, subscribeujte se, pitajte na Twitteru, kako god vam više odgovara. Svako dobro!